Dragi moji prijatelji, dobro dan i dobrodošli u još jednu emisiju Mr. Kitchen na Top Televiziji. Današnju emisiju u potpunosti posvetit ćemo deci i tome šta deca treba da jedu. Danas imam pravog eksperta za to, Dušicu Stamenković, poznatiju kao Ignjatova mama. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošla kod mene u emisiju. Hvala, bolje vas našla. Dobro, tvoj blog radi recimo nekih godinu dana, u stvari Instagram profil. Instagram godinu dana, da. I postala si zaista veoma poznata u blogerskom svetu zato što praviš neverovatne stvari na tanjiru. Kako je došlo do toga? Pa spontano. Radila sam dugi niz godina kao babysitterka i imala sam jednog dečaka koji se čuvala, nije volao da jede voćne užine, ja mu tako nešto napravim, on tako pojede uz igru i zajedno. Kad učestvuje dete u pripremi obroka, onda lakše pojede taj obrok. I tako sam i počela. I onda i u vrtiću kad sam se zaposlala u struci, ja sam vaspitačica, imala sam jednog dečaka čiji je tata kuvar i jednom je gostovao i drži aktivnost deci, pokazivao šta može da se napravi od voća. On me nešto naučio i kasnije kad sam dobila svoje dete, kad je već dete poraslo, sam bila podmokli trudnoći i svačega se igramo. Od tog dana nam je bilo dosta, rekao mi, svom sinu nikad nisam napravila ništa. Napravila sam mu žabu, on se oduševio, kreketali smo, igrali smo se. I tako je krenulo u stvari sve? Tako je krenulo. Ja sam slučajno objavljena na svom privatnom Instagram profilu, to se proširilo, svi su mediji preneli na prvo hrvatski portal žena HR. Oni su prvi preneli, pokrenulo se tako veliko. Ne, ti si doživjela zaista pravi bum, jer recimo kada tražim goste koji će gostovati neki interesant goste za moju emisiju, mnogo ljudi mi je reklo, molim te, obavezno pozovi Ignjatovu mamu, zato što pravi čarobne stvari. Vidjet ćemo upravo danas kako to radi Dušica. A reci mi, je li kod tebe ona varijanta da sve mora da se pojede iz tanjira, pošto si vaspitačica? Pa, ne mora, ali se pojede. Ali se pojede, pošto je moja majka vaspitačica. I to ja znam, ja sam čistač, to je ono, kao moraš da pojedeš sve i nema ustajenja od slova dok ne pojedeš. Pravim ti ledenu kašu od breskvi od lana. Može? Može, jedno čekam da upravo. Gledamo recept upravo sada. Evo, kao što ste vidjeli, ledena kaša od breskvi i od mlevenog lana. Ono što sam prvo uradio da bih napravio ovu kašu jeste zamrznuo sam u stvari breskve, već isečene breskve, ovako na kriškice i stavio sam ih u zamrzivač na nekih 30 minuta da se zamrznu lepo. To je kao za sladoled. To je kao za sladoled, da, a onda naravno stavljamo i mleveni lan. Ja volim da stavljam tu lan koji je u principu tek sa mleven, zato što znaš da tako je zdravije i lan gubi svoje svojstva, pogotovo kada je na toplom i kada je na svetlom, kada je ovako sa mleven, prosto mora da bude na tamnom. I najbolje kad je sveže sa mleven, da. Tako je, najbolje. I stavit ćemo malo soka od jabuke da bismo sve to lepo umutili. Ovo je idealna zdrava poslastica. Jel praviš svoje deci tako nešto? Svakodnevno. I nje toliko voli da i smutije i sladale da te zdrave i lakše mi da napravim samo nego da idem da kupim. I on mnogo voli te blender. On kad pritisne počne odmah da igra. Ima lakvice. To obožava. Evo ga, ja mislim da je ovo gotovo. Da smo dobili jednu lepu, zdravu i ledenu letnju kašu. Sad ćemo vidimo kako je. Ja breskve obožavam, tako da mislim šta god da smo uradili, kako god da je ispalo breskve. Ja sam u svoje dete počela više voće da jedem. Ranije nisam nešto volila voće da jedem. Ja više volim povrće da jedem. Ja po cijelom grickam neko povrće. Povrće? Da. Stvarno? Da. Znači tako održava svoju vitkoviniju. Za užinu jedem krastavac i paradajz, to mi je najbolja hrana na svetu. Krastavac i paradajz? Da, i to sam nosila stalno u vrtići, tako sam naučila decu da isto se hrani. Znaš da možeš da praviš recimo smutije od krastavca i od... Nisam još uvijek probala, znamo, nisam probala još uvijek. Budu fantastični, fantastični. Sjetkom na štapići, to po cijelom grickam i... Do duše, ja sam u emisiji pravio jednom blogeru, poznatom blogeru, sa lukom i belim lukom i brokolijem, nije mu se svidjelo. Ja mnogo volim luk da jedem, pogotovo u trudnoći. Ovih dana mi se isto jede stalno luk i muš kao, ne bih si možda trudio. Da, nije treći put. Evo, izvoli, ajde da probamo, vidimo kako ovo izgleda. Ledeno je. I nema potrebe za više šećera, zar ne? Nema potrebe. Meni je idealno slatko. Super, super mi je. I ja volim len. Ja len stalno stavljam u jogurt. Odlično, kao neki sladoled od breskve, samo sa dodatkom biljnih omega-3 koje su zaista kvalitetne i dobre za naš organizam. Možemo da krenemo da kuvamo? Može. Ajmo. Poneću ti ovo. Okej. Sad jedva čekam da vidim šta ćemo da pravimo to iz tvoje kuhinje. Šta je prvi recept? Hleb. Hleb? Hleb koji stalno mi svi pitaju, jaj, pa da li je moguće da Ignjat, evo za mjesec dana mu je rođen, puni 3 godine, nikad nije jeo kupovni hleb. Mesim hleb još kad je on imao 7-8-9 mjeseci, kad je počeo da jede hleb, tako sam se raspitivala za zdrave varijante recepta za hleb i saznala sam super recept koji se pravi za manje od 5 minuta. O, dobro, gledamo namirnice upravo sada za taj super hleb. Thank you.
Dobro, videli ste namirnice za integralni beskvasni hleb koji nam ovog puta pravi Ignjatova mama. Obećali ste da će to da bude za 5 minuta, da te vidim sad za 5 minuta. Možete slobodno da merite vreme. Ajde, pošto me drugarica rekla, ma ja bi isto tako pravila zdrav hleb, ali nemam vremena ja za to. Aha. I kako nemaš vremena, to je 5 minuta, koliko ti vremena treba da se obučeš, da se središ, da odeš do radnje, da kupiš hleb, da doneseš, da opet spremiš doručak. I ja sam uzela, napravila sam sama i merila sam štopericom vreme i onda sam je dokazala. I to sam pročitao u jednom intervju, kaže manje od 5 minuta. 3,5 minuta. 3,5 minuta, dobro. I koliko se peče posle? Ma, ja nikad ne gledam na sat. Najviše mrzim kad neko pita koliko se peče, nemam pojma. Osjećam po mirisu kad je gotovo. Kum od 5. razreda, tako da sam navikla po mirisu da sam da li je jelo gotovo. Znači po mirisu, niti gledaš u redu, niti ništa, ti samo osjećaš miris. Ne, po mirisu, uglavnom. I onda kao, ajde da proverim čačkalicom i to je to. Otprilike neki pola sata. I ja sve pečem univerzalno, ono 220-230 stepeni. Kako bi ja to volao? Ja sam štreber, znaš, ja moram to. Ako piše 25 minuta i 20 sekundi, ja ću toliko sad. Ma ne, pa moje renene i tvoje renene nisu iste, nemam. Možda moj šporen neki stari, koristim ga stalno, renene već crkla. A to je neki novi. Kako te slušaju deca u vrtiću, to mi objasni. Odlično, odlično. Jesi stroga vaspitačica ili si onako... Stroga. Stroga, jel da? Pa ne doliš mi ovako kao stroga. Nasmeno stroga. Nasmeno stroga. Da, znači, bit će po mome, ali sve sasvim. Ja mnogo volim svoj posao. Od uvek sam žalena da radim. Ne mogu sebe da zamislim da radim nešto što nema veze sa decom. Prvo sam radila kao babysitterka. Imam i sestru 11 godina mlađu, tako ceo život sam sa decom. Kad sam se zaposlila kao vaspitačica, deca su me stvarno obožavale. Ja volim da se igram sa decom, valjam se na podu sa njima, igramo se. Ali kad se radi, onda sam stroga. Da, da, da. A recimo znam po svojoj majici da vi imate i određene profesionalne deformacije. Kao što sam na početku rekao, mora sve da se pojede, mnogo glasno pričamo, mnogo pričamo. Je li to slučaj sa tamo? Znaš kako sam ja, ne mogu da kažem naterala decu da jedu, ali onako slučajno naterala decu da jedu. Ja sam radila u selu Velika Ivanča sa preškolicima i tamo nema kuhinje, nego deca donose svoju ušinu. Gotovi je hleb. A gotovi je hleb, evo sam ovo da zagledam da malo bude boja. Znači ništa, ajde da objasnimo samo ljudima. Znači stavili smo samo integralno brašno. Ne mora da bude, mi smo stavili sada ražno, ali ne mora ražno, može koji god voli. Može kombinacija dva brašna. Kiselu vodu, sodu, bikarbonu, malo maslinovog ulja, malo soli, to je to. I to je to? To je to. I da, i on se ne misli rukama, se samo promiša kašikom, sipa u pleh, ispeče i uživa se. Znači idemo sa njim u rernu. U rernu. Može, na koliko stepeni? Otprilike 220. 220, vreme te neću pitati, ali ću te pitati za drugi recept. Šta je drugi recept? Drugi recept, za taj hleb ćemo napraviti jedan super namaz koji Ignjat mnogo voli, dede, a sprema se isto brzinski. Moji svi recepti su brzi, pošto ja nemam vremena, nisam rob kuhnje, ne volim tamo, kad vidim ovoliki recept, ja to ne pravim uopšte. Pravimo namaz od maka, jednostavan je, samo sa izgledom maki, banane, kokosa ulje i to je jedno veoma zbog. Zvuči zanimljivo. Da. Ok, gledamo namirnice. Ignjatova mama danas u emisiji Mr. Kitchen. Pravimo namaz od maka koji ćemo da mažemo na beskvasni hleb koji smo napravili, koji se peče u rerni. Šta je prvi korak koji radimo? Uzimamo blender, seckalicu. Ja imam isto ovakvu seckalicu koji će nema blender uopšte. Potrebna mi je jedna banana. Dobro. Znači stavljamo jednu bananu. Jednu bananu, kašiku dvije kokosovog ulja. Po želji možda se doda i malo soka pomoranđe ili limuna, ali ja to uvek zaboravim. Naravno, kad to pravim, nikad nemam pomoranđu u kući. Ali realno sad u sve to, ako nemaš pomoranđu, možeš da staviš u breskvu? Može i breskva, ali breskva nam treba kasnije, vidjet ćeš zašto. A, dobro, dobro, dobro. Mislim da će ti se dopasti. Znam da si svoju decu u vrtiću natrala da jedu zdravu hranu. Podstakla. Nisam ja ništa natrala, ja sam slučajno onako ih podstakla. Slučajno si im podnetala zaokat. Slučajno mi to bilo namjerno. Sad me interesuje, pošto deca generalno čim osete čokoladu ili te neke stvari, kako u stvari podstakneš decu da jedu zdravo? Koji je način? Ja sam radila u selu sa preškolicima i tamo nema kuhinje. To je grupa na 4 sata i to se ne plaća i deca donose svoju užinu. I sad deca uglavnom donose razne neke grickalice, zabranjena hrana koja se sprema kod kuće i deca su stalno donosila smoki, čipsite. I ja sam stalno pričala jel ste doručkovali, jel ste jeli voće. Niko ne jede voće, a živi u selu, niko nema jabuke. I ja sam rešila bar jedan od tih 5 dana da bude voćin dan, da se donosi samo... Mogu ja ovdje? Ajde.
I ja sam rešila da srede bar bude voćni dan, ako ne može svaki dan. Roditelji su se malo bunili, jao, pa šta će onda se najede od jedne banane? Preko više će se najede od jedne banane nego od kesta smokija. I tako sam ja stalno donosila svaki dan čak i povrće. Sam mi treba ovo spatula. Izvoli. I pošto sam svakodnevno donosila i voće i povrće, ja sam, ali stalno sam pričala kako je ovo lepo, kako se lepo osjećam, dobro se osjeća kad jedem voće. I deca su svakodnevno donosila voće, mnogo, ne samo sredom kad je bio voćni dan, nego su tražili roditeljima i drugim danima da donesu voće za užinu i povrće. Tako da do kraja školske godine, od, ne samo, jedno, samo sredom da su jeli voće, nego su jeli bar 4 dana. Tako da opa, sam im potpuno promenila navike. I stalno sam pričala šta sam ja kući doručkovala, šta sam doručkovala, da su na kraju počeli oni meni da donose recepte. Pa spitaži se, pošto ti voliš spanice, da li si jela spanice sa jajima? Jedno mi pričaju kako sam spremao spanice sa jajima. Koji je uzrast deca? Preškolci. Preškolci, što znači da se u tom periodu u stvari deca... Može i ranije, znači, pa evo, moj sin nema ni pune 3 godine, već odavno mi pomaže u kuhinji. Ove namaze sve pravimo zajedno i pravimo sve... Sve on pravi sam, to sam video na Instagramu kako on sve sam... O Boža, pogotovo one sirove kuglice kad treba da valja to, znači ne može da se poređe na tamni ton. Kuma donala, kuma odnela, što se kaže, napravi odmah jedan. A devojčica je isto tako tvoja... Devojčica ima 8,5 mjeseci, još tek je počela da jede, ali i ona voli da jede, tako da... Znači, ona imati svoj blog ili samo Ignjat? Pa ne znam, vidjet ćemo. To mi svi pitaju, pa zašto si Ignjatova mama kad imaš i Ognjenu? Pa rekao, planiram puno dece, ne mogu svaki godinu dana da menjam ime bloga. Tako da kad budem izrađala svoju decu koju želim, možda promenim ime bloga. Ok, šta radimo sljedeće? Ovo kad bude gotov hleb, možda i već gotov, da napravit ćemo, da namažemo na hleb i da od toga napravimo sol. I dobro, Dušice, evo ga, hleb se vrlo lepo seče. Od ovoga sada pravimo sovu, ako sam dobro razumio, je li tako? Ovo je neka dovoljna debljina hleba, je li tako? Trebaju ti 2 kriške ovog hleba. 2 kriške da bi bila dovoljno velika, taman za tanjir. E, sad ćemo da vidimo kako ti to u stvari podstakneš decu. Svi misli, ja ova Dušica po cijelu sedi u kuhinji, ništa ne radi, druga samo je u kuhinji, a ja u stvari se u kuhinji najmanje zadržavam. I to svaka mama koja nema pomoć u kući oko dece, oko čuvanja deci, ne idu i deca vrti, zna da za kuhinju nema baš toliko vremena. Sad ti meni reci kako ti nalaziš ove ideje i kako u stvari praviš sve te stvari. Jel imaš neki sajt gde to, da kažem, pozajmljuješ ili... U početku sam gledala ideje sa Pinteresta, ali kasnije inspiraciju nalazim svuda. Znači, od bajke koje čitam Ignjatu, basne, kad šetamo, kad vidimo automobile, boje, biljke, životinje, šta on poželi da napravim, napravim. I on je sad počeo, i kad jede nedekorisano, ja mama vidi kuca i sve mu liče neku životinju. A i nekako te to u opisu posla, ti si kao vaspitačica negde, moraš da praviš te neke igračkice od papira, da ukrašavaš svoju sobu. E, imam priču za to. Ja stalno volim nešto da pravim tako, da seckam lepkom. Sve mi treba kao hrčak, stalno skupljam papiriće i muž kad dođe s posla, opet si nešto pravila, ne mogu više da sklanjam tvoj nered. I tako sam sad našla zanimaciju da zadovoljim tu svoju potrebu, da izrazim svoju kreativnost. Napravim svašta, pojedemo to i kao da ništa nismo radili. Nema više papirića i nerada na sve strane. I muž mi je zahvalan zbog toga. Dobro. Znači, ovo je praktično doručak. Ako sam doručak dobro razumio, ili užina. Ma da. Al tako. Ali generalno, sve te tvoje stvari koje ti praviš, a vidiš, to su već oči, jel tako? Da. Viš, Aroni ima malo opor ukus i decu baš ne možemo tako lako da ih ubedim da je pojedu, ali ovako u dekoraciji pojedu. Pojedu. I to mnogi mame mi pišu i zahvalne su mi što delim tako sa njima svoje ideje za ovako serviranje, jer ima dece koje ne vole da jedu i ne mogu mame tako lako da ih ubede da pojedu zdrav obrok, a ovo je dobar način da se ubedi dete da... Če da vidiš magiju? Ajde da vidim. Tram! A to su obraščići, ili tako? Krilca! Znači da nisam baš toliko umetnica. Da vidimo kako se izgleda na kraju. Ako imate vremena, pogledajte obavezno Instagram nalog Ignjatova mama i vidjet ćete kakvu magiju ova žena pored mene pravi. Ovo je stomačić. Super! Rekla sam već, Ignjat ima 16. oktobra puni 3 godine i nikad nije jeo ni kupune slatkiše, grickalice, ništa od toga. Sve pravimo sami. Znači, nikad nisi dozvolila detetu da proba čokoladu, recimo? Pravimo sami čokoladu. Čokolada se isto pravi za 2 minuta.
Dobro, od čega recimo, ajde, neki brzinski... Tri kašike kaka, tri kašike meda i tri kašike kokosa ulja, malo se izmeša i... Znači, tri kašike kaka, tri kašike meda, tri kašike kokosa ulja, sve se to izmeša. Ko nema one silikonske kalupe, može samo na pek papir da razlije, da stavi u zamrzivač i eto čokolade fenomenalne. U tu čokoladu može da se doda suvo grožđe, bilo koje suvo voće koje volite, orašasto voće, kokice amaranta, to nam je omiljena kombinacija, to stavljamo... Kokice i? Kokice amaranta. A, kokice amaranta stavljaš u tu čokoladu koju si stavila. Mala deca stalno imaju manjak gvožđa, tako da je super način da se popravi krvna slika. Evo je sovica. Gotovo je sovica, jel da? Da. A, pa moramo da vidimo kako to izgleda. I svi misle da ja po pola sata mi treba i više odakle stalno i nje to imam i vremena. Koliko mi trebalo? Dva minuta? Svi moj recept za dva minuta. Sjajno, ili sljedeći za dva minuta? Pa možda i za tri. Ajde da vidimo, koji je recept? Kuvam griz, to je neki opet slatka užina ili možda bude i doručak isto koji nje to obožava. Spelting griza koji ću da ugrasim, opet vidjet ćeš šta ću da napravim. Dobro, gledamo namirnice upravo sada. Ljute ptice ili ti Angry Birds, danas u emisiji Mr. Kitchen. Šta prvo radimo? Ili pipika, ako pitate Ignjata. Kako kaže? Pipika, pošto ne zna kaže ptičica, Angry Birds i pipika. E, pa super. Da, pošto redko gleda crtače, ne znam, nemam pojma šta je Angry Birds. Aha. Ali znaš šta je ptica i onda zove pipika, mama, pipika. E, a nekako ja volim da prevedem sve to na naš jezik. Pa i ja volim. Zašto bismo sad koristili to Angry Birds? Ljute ptice, normalno. E, šta prvo stavljamo? U hladnu vodu stavljamo na spelting griz i mora se vremena da se meša da se ne bi napravile grudvice. Pravimo neku, mogu da kažem kaša, a može i zamena za puding. U ovo može da se doda ono čokolado koje smo prethodno pričali, ali mi volimo ovu voćnu kombinaciju i njet baš voli. Sad u principu trebamo samo da sačekamo da to malo probri. To će da se zgusne samo, kao i svaki griz kad se kuva. Jel treba nešto ovdje da ti pripremim? Može da mi se meljište lešnike koje ću kasnije da ubacim ovo da malo obogatim ukus. Da ne bude baš običan griz. Znači, meljamo lešnike. Ne znam ni kako se zovu ti punizi, nikada to nisam ni kupovala. Ti kupovni, jel da? Ma da, to se puno šećera nije uopšte zdravo. Tako da skuvam griz i dodam ili tu čokoladu ili neko voće. Jako mi se sviđa što si u toj zdravoj varijanti. Jako! To je to. Ovo su bili pečeni lešnici ili su bili... Pečeni lešnici. Pečeni lešnici, dobro. I sad samo čekamo, jel tako, da to provjerimo. Da, bude ovaj griz. I evo ga, mislim da je griz sad već gotov, ili tako? Evo, pri kraju je. To je spelting griz. Spelting griz, to je... Po čemu je specifičan, mislim, ono... To je stara vrsta pšenice, zdravije od ove obične pšenice, a integralnije, tako da je zdravije. Bebi kad se uvodi gluten, preporuke da se uvodi baš sa speltom. Naravno da je najbolje celo zrno, ali je malo, ima jaku kožicu, pa ko nema blender kao što ja nemam blender, malo je nezahvalno. Ali za brze varijante, griz je sasvim okej. Dobro. Evo ga, gotovo. Da. Možemo da ugasimo, evo ja ću ugasiti, ti možeš da pređeš na drugu stranu. Možeš da sipaš sad ovdje. Znači, sipam samo tu i to je to. Evo ga. Hoćeš sve? Ne, dosta. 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 U to možemo da dodamo malo lešnika. Dobro. Nešto, to smo mogli dok je bilo u šerpi, ali nema veze. Evo, pomrićemo samo tamo, da imaš više mesta. Znači, stavljamo lešnik. Lešnik je, ovo je bukvalno recept iz glave, ono što Ignjat voli da jede, to i dodam. I malo meda da zaslonim. Oho, evo ga, med. To je to. Ko ne voli med, može da stavlja i u sveže urme, može da stavlja javorov sirup, ko šta voli. Agava sirup je meni omiljeni sirup, zaista. Ja sve to volim. Ignjat isto. Dobro. I to je to. I to je to. To sad treba da se zgusne ili ne? Pa kad se hladi, ono će da se zgusne skroz. Skroz će da bude gusto. Super. Tako da, a od malina ćemo da napravimo dekoraciju. Treba mi samo jedna viljuškica. Viljuškica iza. E, super, već si se odomaćila. Sve znaš gde šta stoji, to volim. Već sam se pozvala ponovo da dođemo u emisiju, tako da... Pazite, samo da se ne isprskaš, molim te. Nema vas. Ali crvena ti je haljina, neće se vidi što. Da. Kaže babi, ono manje se prlja. Ono isto je boja, pa se manje prlja. To.
Znači, maline samo iznječim. Ina tek od ove godine jede maline rukama, sad mu ne smete kad se ufleka. Ali, i to, čitala sam, istraživanje pokazuje da deci ne treba, ako nešto ne vole prvi put, ako im se ne dopadne, ne treba da se prestane da se nudi detetu. Stalno se nudi, u nekom momentu će početi da jede. Eto, meni je trebalo samo 10 meseci, sad jede maline. Šta ćeš kad otkrije sve te slatkiše i grickalice i sve to i supermarketa? Moram nešto da ti kažem. Danas smo prvi put bili na rođendan i svi me stalno pitaju pa šta radite na rođendan, ja ću tortu. Ne, nije tražio tortu. Ne, nije tražio tortu. A čekaj, jel pokuša i kaže ovo mi se ne sviđa ili? Pa, jednom su ga ponudili nekim čipsom, da sam mi napravio neku facu, ne. Ali kad mene je neko poslužio čipsom, ja sam uzela, onda je pitao šta je, onda traži. Ako vidi mene da jedem, onda traži, ako ne vidi mene, onda ne traži. A, ti si ga baš lepo ubedila. Pa, najbolje decu naučiš ono što želiš sopstvenim primjerom. Tako da svi treba da krenu prvo od vaspitanja sebe, ako hoće da im deca budu. E pa bravo, to si super rekla, to je stvarno tako. Ne mogu ga dete da ubedim i nemoj da jedeš kupovni hleba ja, da ga jedem, a njemu da dajem. Ne možeš od dece da očekuješ da su bezgrešna i da su fantastična i divna. A, ovo nam je propalo zato što mi se nije stigla. Nema veze. Znači, to u principu treba da se stegne, pa da se onda stavlja. Ali ako stavljamo polako, biće. Pokvarili smo. Biće jedan pokvaren Angry Bird, ali je bitno da pokažemo proces. Dakle, da ne bi propale maline, potrebno je da se griz, tako je, potpuno stegne. Mora skroz da se stegne, pošto mi malo žurimo. Ali, pošto je ovo je samo pokazno, prosto da znate i da vidite kako to treba da izgleda. Tako je. Malo ću samo da zagledam, da mogu da obavim da je bilo crveno. Aha. Dobro, i to je u stvari telo od Angry Birds. Telo, da. Od ljute ptice. Tako je. Daj mi jednu dasku, molim te. Jednu daščicu. Evo je, stiže. Izvolite dasku. Hvala. Pravimo oči. A ja ću za to vreme još malo da pokušam da... Ovo treba sve, ili tako da bude pokriveno? Pa sve treba, ali malo smo požurili. Zapričali smo se, dekoncentrišeš. Zapričali smo se. Čudo. E, navikla sam da me deca dekoncentrišu kad ide jedno da mi se penje uz nogu, da traže da ga držim, ovo drugo da pita mama šta je to, mama šta je to? Nisam navikla da pričamo o odraslim temama. Evo ga. To su sada oči. Oči. Evo tako. Aha, kao gleda sa strane, a, super je fora. Da. I sad stavljamo opet, jel tako, borovnice. Aronija, borovnice. Ovo je aronija, može borovnice, jel tako? Može sveža, može suva. Ali aronija je crna i nekako super deluje, baš kao oči deluje. Da. Haha. Da napravimo kljun. Kljun. Može banana, može brezkva. Ja ću da sklonim ovo da se samo vidi kako praviš kljun. Znači napravili smo neke trougliće. Da, to možda bude i brezkva. A, bravo. Ili nešto žuto. I još repić. U principu to se sve samo poređe, ne oduzima puno vremena. Ali na kraju se dete toliko dopadne, tako da vredi se. Znaš šta, ti bi i mene ubedila da pojedem ovo, ne dete. Ej, ja sam sebe ubedim, pošto rekla sam ti već da nisam neki ljubitelj voća, ali kad ne poređam lepo voće, onda ga pojedim i ja. A šta radiš sa ovim ostacima od ovaj... Kad napraviš sve to, je li to pojedeš sama? Kao pojedemo se. Pojede sama, nego šta, ništa se ne baca. Mi je nestao moj pahuljica, teglica sa pahuljicama. Teglica sa pahuljicama je ovde. Evo, izvolite. Ovo su inače, moj muž je pravio ove nalepnice. Sve Injetove namirnice imaju svoje nalepnice, naprimjer Injetova osnovne pahuljice i sve to. Super, izgleda retro. Lepo, lepo. Ovo je malo kao da bude stomačić i to je to. I ove dve malinice koje sam sačuvala da bude ona ćubica gore. I gotovi smo. Pada ćubica. I to je to. I to je odlično. Napravili smo sva jela koje smo planirali za ovu emisiju. Op, malo je vruće, ali evo, vidite kako ovo izgleda. Mislim da je stvarno sjajno. Mislim da je vreme da mi probamo ta jela. Pa može. Okay. Idemo na Save dana i idemo na Zamali sto. Topljenje čokolade za kolače je veoma važan korak zato što preterano zagrevanje može da utiče na ukus. Najbolji način kako da otopite čokoladu zove se bain-marie, naravno francuski način, a to je uzmete jednu šerpicu, napunite je vodom, pustite da polako vri i stavite staklenu posudu preko. U nju stavljate čokoladu i na ovaj način čokolada će biti savršeno otopljena.
Evo sad vidite, dragi moji prijatelji, gledaoci, koliko malo je u stvari potrebno da napravite jedno zaista fantastično jelo koje će deca sasvim sigurno hteti da jedu. Dušica Stamenković, a drugo prezime? Vičentijević. Vičentijević, to si mi rekla obavezno muževljevo prezime, moramo da spomenemo. Da. Šta su sledeći planovi sa blogom? To jest, napravila si blog. Napravila sam blog, da, pa sad moram malo da prebacim recepte na blog po kojoj se svi nalaze na mom Instagramu. To je u narednih par dana moram to da uradim, a ostalo vidjet ćemo. Možda otvorim i kanal na YouTube-u i tako i svašta nešto imamo u planu, da. Dobro, znači veliki planovi, a tek si godinu dana u blogosferi. Veliki planovi iz hobija, slučajno, neočekivano, nisam očekivala ni popularnosti, toliko interesovanja, ali mi je drago da jeste da se širi svijest o zdravoj ishrani, o značaju zdrave ishrane i moja najveća misija je da ubedim ljude da ne treba puno ni vremena ni novca da bismo se hranili zdravo. Evo ti ruka zbog toga. Hvala ti što tako razmišljaš i hvala ti što edukuješ ljude na kraju krajeva. I hvala ti što si bila u mojoj emisiji. Bilo mi je zadovoljstvo. Vidimo se i u sljedećoj emisiji Mr. Kitchen. Prijetno. Moja današnja gošća je u stvari profesor violončela, ali na naše veliko i ogromno zadovoljstvo popevačica Tijana Dapčević. Glumica! I glumica, i voditeljka, i sve živo. Multitasking. U stvari, čekaj, šta je od toga tebi najdraže? Jer zaista mnogo stvari radiš. Pa nema to šta mi je draže. Meni je najdraže da sam na sceni.